Dragi đaci, pozdravlja vas vaša učiteljica Nataša. Danas ćemo učiti nešto novo i važno je da budete pažljivi. Na ovim sličicama vidimo baku koja sedi, plete, devojčicu koja peva, mamu kako sprema doručak, prži jaja, decu koja trče, naoblačilo se, pada kiša, duva vetar. Upravo u tome se kriju reči o kojima ćemo danas govoriti. To su glagoli. Na slikama vidimo decu koja nešto rade. Šta rade deca? Deca se igraju. Šta još? Plešu. Šta se još događa? Što možemo da vidimo? Duva vetar. Sunce sija. Primećujete da su neke reči podvučene. To su glagoli. Reči koje označavaju radnju, stanje i zbivanje. Da ponovimo šta su glagoli. Glagoli su reči koje označavaju radnju, stanje, zbivanje. Evo nekoliko primjera takvih reči. Reči koje kazuju radnju. Zaista neko nešto radi. Skače, priča, čita, pliva, igra, uči, kuva, vozi, plete. Zatim reči koje kazuju neko stanje. Primetit ćete da se to događa u mirovanju. Leži, sedi, stoji, spava, sanja, voli, misli, ćuti, želi, mrzi. Neko se nalazi u nekom stanju. Zatim reči koje kazuju neko zbivanje. To je nešto što se zbiva, odnosno događa u prirodi. Duva, fijuče. Ko to duva i fijuče? Vetar. Pljušti, lije, kaplje, grmi, seva, sviće, veje, raste. Kao što ste videli, mnogo je primjera ovdje navedeno, a i vi se sigurno možete setiti reči koje ovdje nisu navedene, a označavaju neku radnju, stanje ili zbivanje. Pokušajte da se setite nekih reči. Evo još malo primjera. Primjera za reči koje označavaju radnju. Plesati, pisati. Primjeri za reči koje označavaju stanje. Zacrveniti se,
požuteti, uvenuti, pobledeti. Zacrvenimo se kada se postidimo, jel tako? To je nešto što se dešava vrlo često, ne možemo da kontrolišemo. Ne može biti hoću da se zacrvenim ili neću, kao što može hoću li trčati ili neću. Znači, za reči koje označavaju radnju, mi imamo volju, želju, možemo to da radimo ili ne, ako ne želimo. A već kod reči koje označavaju stanje je nešto što se događa, a manje možemo da kontrolišemo. Zbivanja u prirodi, ona se jednostavno događaju i ne znamo baš ko je to tačno vrši tu radnju. Zora je svanula. Seva, grmi, pljušti. Kad pogledamo kroz prozor nekad, primetimo da se naoblačilo. Da ne zaboravimo, sve ove reči su glagoli. Šta radi pevač? Podvučena reč označava glago. Pevač peva. Svirač svira. I još da vidimo nekih primjera šta ko radi. Riba pliva. Petao kukuriče. Vetar duva. Cveće cveta. Avion leti. Dečak trči. Sijalica svetli. Đak piše. A šta mi radimo u školi u kojoj trenutno nismo, a želimo što pre da ju se vratimo? Šta mi radimo u školi? Mnogo toga. Evo da se podsjetimo. Pišemo, čitamo, opisujemo, recitujemo, glumimo, sviramo, pevamo, igramo, bojimo, slikamo, sabiramo, oduzimamo, množimo, delimo, vežbamo, sečemo, lepimo, režemo, brišemo. Mnogo toga mi radimo u školi, zar ne? Sve ove reči su reči koje označavaju radnju i zovu se glagoli. Hajde jedan zadatak da uradimo. Šta radi pas? Pas laje, a žaba krekeće. Cvrčak cvrči. Mačka prede. Konj rže. Povezali smo imenice sa odgovarajućim glagolima. Dragi đaci, veoma je važno da ono što učimo zapišemo u svesci. To će nam uvek ostati da se podsjetimo i da znamo šta smo radili toga dana. Obaveza naslov mora se napisati. Glagoli. Glagoli su reči koje označavaju
radnju, stanje i zbivanje. Zatim ćemo zapisati nekoliko primjera za radnju, stanje i zbivanje. Kada to zapišemo, moramo i neke primere dati. Zapisat ćemo primere. Saša je svirao gitaru. Šta je radio Saša? Svirao je. Beba pije mleko. Šta radi beba? Pije. Baka sedi i plete. Šta radi baka? Sedi, plete. Kao što ste primetili u rečenicama, ne mora biti jedan glagol. Ono može sadržati i više različitih glagola. Na polju duva i pljušti. Šta se događa? Šta se to zbiva na polju? Duva, pljušti. Podvučene reči u ovim primjerima su glagoli. Kada ste sve zapisali, obavezno pročitajte. Obavezno proverite da li je sve tačno napisano. Dragi moji, hvala što ste bili sa mnom na današnjem času od kuće. Pozdravlja vas vaša učiteljica Nataša.